Na 20-ak kilometara od mesta Burelj u Albaniji nalazila se žuta kuća. Improvizovana bolnica u kojoj su u vreme sukoba na Kosovu i Metohiji ljudima vađeni organi. Ajde ulju, tu me pejim kove, jema se ne užrujeće. Oni su ušli u Albaniju i tu je bila jedna ekipa, tu je, koliko se sjeća, bio Peruanac, Jose Barabar, bio Patrick Lopez. Sad više ne mogu da sjetim ko je tu sve bio. I onda su oni ušli u jednu žutu kuću i onda kad su ušli videli su naslagan taj takozvani medicinski otpad. To su kutije sa lekovima koji su već utrošeni i videli su krv. Prvi tužilac za ratne zločine, Vladimir Vukčević, otkriva mogućnost da krv nije bila samo srpska, već da je među stradalim ljudima bilo i Čeha. Zemlje jako matka, ljudske krmatko je to hrozni. Brečeva sam. Čovjek smuzuje takhle. Mi živimo u neizvesnosti 21 godinu. Znači i dalje se pitamo gde da palimo sveće. Da li za žive nisu sa nama? Da li za mrtve tela nema? Smatra se da je tokom 99. godine, ali i neposredno posle sukoba, oko 300 otetih Srba, ali i drugih naroda, završilo u žutoj kući gde su im vađeni organi koji su potom transportovani širom Evrope. Sali Beriša je rekao da je bio tužilac Vukčević u pratnji, da nešto ispita i tako dalje. I onda je rekao, to može samo patološki um da izmisli. I onda, meni su novinari pitali kako to komentarišem, ja sam rekao, ja ne mogu da polemišem sa predsjednikom države. Ali mogu samo da kažem, da ukažem na jednu činjenicu. Ja ga potpuno shvatam zbog čega mu je to teško palo. Zato što je jedna od ovih 12 lokacija na 5 km od njegove kuće. A to je tako bila. Sumnja se da su se na putu švercerima organa našla i tri češka studenta. Braća Jan i Mihal Pavelka i njihova drugarica Lenka Tučkova. Strašnje mi hibi. Potrebovali bih tady mít u sebe jako segru, jako tetu mojih dětí. 2001. godine krenuli su u Rumuniju na planinarenje, ali su stigli južnije. Sumnja se da su bez traga nestali na prokletijama. Dve decenije kasnije, prvi put pred kamerama u Srbiji, njihove porodice otvaraju dušu. Majka Helena ostala je bez oba sina. Ja kdy sam tady videla fotke kluku, tak mi to připadá, že to těch 20 let není možný, že to už je. A můj pocit, já jsem, tím, že ten případ není uzavřen, tak prostě já mám, já s nima žiju takhle na dálku. Prostě mně to připadá, že někde jsou a že někde žijou a že se prostě jednou vrátí, že nezemřeli. Že prostě, a to tež si myslí dcera. Dcera vlastně je dvojče toho mladšího kluka Honzy a ta má pocit, že prostě že nejsou na tom. To znači da ne gubite nadu i očekujete da će se možda vratiti? Já nestratím nadu, zatím ne. Já jsem se s tím, snažila jsem se s tím smířit, že prostě kluci nejsou, že prostě musím všechno zlikvidovat a začít nový život, ale prostě já jsem to nedokázala. Išla je u Albaniju da traži decu, ali ta potraga bila je bezuspešna.
Prve informacije su bile da su kao planinari nestali u nekim provalijama na Prokletijama, a onda stiže informacija da su možda završili u Žutoj kući. Ja ne vem, tohle ste, jako, ne umem predstavit a ne vem, tohle reakcije prostě ja nezvládnu. Oni nelezli, oni neměli lana sebou, oni nebyli horolezci. Ani po skalách, ani po dojezdu do propasti, ale spíš byli turisti. Neizvesnost i nemir proganjaju i Silvanu Marinković iz Gračanice. Više od 20 godina sumnja da je njen suprug, koji je kidnapovan 99. godine, nastradao upravo u Žutoj kući. Od svega toga je meni ostala ova fotografija. Njega su kidnapovali meštani sela Labljana. Veče pre toga, pošto smo mi živjeli u selo Slivovo, to je jedno 14 km od Prištine, mi smo bili tamo u selu sa dvoje male dece i pucalo se, i šume se pucalo. Međutim, on iz bezbednosti, zbog mene i zbog dece, on je to veče nas doveo ovdje u Gračanicu, odakle sam ja, gde žive moji. Ne slutići šta nas dalje čeka, on je otišao u selo da uzme nešto najosnovnije, jer mi smo izašli iz kuće i nismo poneli ni stvari za decu. Mi smo znali da je to naš zadnji susret, nismo znali da on zadnji put viđa svoju decu. Više od 1600 ljudi u Srbiji i dalje se smatra nestalim. To nam je potvrđeno u vladinoj komisiji za nestala lica, a Veljko Odalović, šef te komisije, rekao nam je da su kidnapovanja počela već 98. godine. Ali 99. godina je bila najbrutalnija i posle dolaska međunarodne misije, znači na prostore Kosova i Metohije, ja sam ostao još nekoliko godina u Kosovu polju. Počeo je u stvari pravi krvavi pir. Tada su Srbi i ostali nealbanci bili prepušteni razularenim bandama koje su izišli iz šume ili došli iz Albanije. Mi smo imali informacije, to su porodice govorile, da oni imaju informacije da se u Albaniji nalaze logori gde se odvode kidnapovani Srbi. I to je ono što je bilo apsolutno na javnoj sceni, pričalo se o tome, međutim, mi nismo mogli da dobacimo, da bilo koju istragu vršimo na teritoriji Albanije, a Albanija je to odbijala. Da otkrije šta se desilo, u Albaniju je, na molbu porodica nestalih studenata, krenuo češki pisac i dokumentarista Jozef Urban. O njihovom nestanku napisao je i knjigu Povratak u Valbonu. Budući da se bavi ekstremnim sportovima i poznaje planinske vrhove Balkana, posumnjao je u način nestanka svojih sunarodnika. Ja sam jezdíval po celém světě, samozřejmě bych dokázal si představit, že kdyby se celá třída nějakých žáků ztratila, řekněme, na Aljašce nebo v Tajze v Rusku, tak bych chápal, že by mohli být zmizet beze stopy. V případě tří studentů, kteří zmizeli na Malých horách, mi bylo divné. Studenti su prešli granicu između Crne Gore i Albanije i stigli u kuću jedne učiteljice i njenog rođaka Mikuna. Tam došlo k tomu, že jednoho dne se nevrátila ta skupina s tím Mikunem. A teď ta sestřenice, ta Měra, se ptala, co se stalo, vznikl tam nějaký konflikt. No a zkrátka dobře došlo k tomu, že ta Měra byla zavražděna tím Mikunem. Policisté tam vyšetřili pouze tu část, že teda Mikun zavraždil sestřenici, ale ty další události už se neprošetřovaly, zkrátka protože to nebylo pohodlný. To znamená, tahle ta vražda přikryla ty další události s těmi studenty. Dakle, postoje dve istrage. Jedna je koju su radili meštani sela, komšije zapravo, a vaša istraga je posebno interesantna. Jaký byl rozdíl mezi tím mým vyšetřováním, pokud to tak mohu nazvat, a mezi tím, co zjistili ta výprava Petra Kubáska, která tam vyrazila do těch hor. V podstatě oni tam vyrazili už 4., pokud si vzpomínám, 4. září, protože naše policie vlastně odmítla potom podání matky a rodičů Lenky,
vlastně odmítla to řešit, neboť oni měli víza, ty děti měly víza až do začátku října. A v jednom okamžiku si je tam pozval nějaký místní boss, který byl členem UCK, který byl členem Kosovo Liberation Army. A ten jim tam v hospodě koupil všem panáky, jo, a řekl jim, že když okamžitě nezanechají toho pátrání v těch horách, takže zmizí stejně jako ty studenti. To byla taková první vlastně pro mě informace, že to bylo naprosto jasný, že v tom jsou zapleteny ty místní lidi. Sumnjajući da su žrtve trgovine organima, Jozef Urban piše tadašnjem tužiocu za ratne zločine. Odgovor opravdava sumnje. Mi smo imali podatke da su oni zarobljeni od strane OVK i poslije se gubi svaki trag. Ja sam onda rekao i sad ću da kažem da ja smatram, jer to, mi smo imali određeno iskustvo, ti koji nestanu, ti su završili u žutoj kući. Ali to je moj zaključak. Većina nas, porodica kidnapovanih i nestalih, sumnja da je njihov član porodice koji je kidnapovan završio u žutoj kući. Pogotovo oni koji su mladi i zdravi, kao što je bio moj suprug u najboljim godinama kada je nestao. Ja, když se to stalo, tak vlastně jsem si... Nejdřív jsem doufal, že je třeba jenom někdo unes a čekali jsme, jestli se nevozve kvůli nějakému výkupnému, ale když už to bylo delší dobu, tak mě napadly ty věci, že a vlastně i jsem si zjišťoval víc o Albánii, že to může souviset s obchodováním s lidskými orgány. Sjećate li se, kako jste se pozdravili? Pamtíte li taj trenutek? Já jsem se vracela z Prahy, z práce, večer a oni odjížděli, takže jsme se potkali na nádraží. A já jsem tenkrát koupila svatýho Kristofa, dávala jsem mu Michalovi do ruky a říkala jsem mu, ty mi ho přivezeš zpátky. A to bylo vlastně poslední rozloučení s tím, co jsem udělala. No, byl to vlastně můj největší, nejlepší kamarád. Byla strašně hodná, aktivní, chytrá. Pro mě nejlepší. Nemám lako v tom trenutku sada. Není, ale můžem pokračovat, dobrý. Tak se mi v rodině vlastně staly další tragédie, kdy vlastně mě zemřel tatínek i maminka v souvislosti vlastně s trápením se Polence. Slučaj je stigao i do češkog parlamenta. Poslanik Jaroslav Voldina i njegov savjetnik za Balkan Milutin Ilić ipak ne žele da stanu dok ne saznaju istinu. Pisao sam interpelaciju za ministarku prava, ministarka Benešova, ministarka prava. Napisao sam im kako se stavi češka vlast u ovo pitanje. Da li ima neke informacije koje mi nismo još znali? A ona mi odgovorila da nema ništa, da je sve završeno. A mi smo njej pokazali neke informacije koje si mislimo da bi ponovo mogli da otvori ovo pitanje sa Tiranom. Napravio sam teorijsku pretpostavku da bi Češka eventualno mogla da izvrši političko-diplomatski pritisak na Albaniju, pogotovo u sklopu njenih predpristupnih eventualnih pregovora za ulazak u Evropsku uniju, rešavanjem sudbine troje nestalih studenata, bez neke predikcije šta se tamo zaista dogodilo. Nismo imali dovoljno političkog i diplomatskog materijala da pređemo u takvu inicijativu. Prve istrage počele su ranih 2000-ih, a eksploziv je imao uvid u dugo skrivani izveštaj bazirane na izjavama neimenovanih svedoka koji su služili u OVK i učestvovali u transportu i isporučivanju ljudi u Albaniju. Nisam znao ko su zarobljeni Srbi.
bili su starosti 25 do 35 godina. Bilo nam je zabranjeno da sa njima razgovaramo, ali su nas u toku puta stalno pitali gde ih vodimo. Stražari koji su bili pozadi sa njima stalno su ih učutkivali. U Prizrenu nam je bilo naređeno da ne bijemo zarobljenike, već da ih tretiramo dobro. Prešli smo granicu na Morini, tamo je bila gomila ljudi, izbeglice koji su se vraćali, tako da smo prošli bez ikakvih problema. Sljedećeg dana smo ih odvezli u kuću jugozapadno od Buralja. Pre toga smo predali jedan doktoru torbu sa crnom fasciklom. Mislim da su tu bili neki dokumenti. Tamo je bio jedan albanski doktor Ćamil. On je pregledao zarobljene Srbe. Posebno je zagledao oblast abdomena i propitivao nas da li smo ih tukli. Svedoci pominju između ostalog da su transportima koje su išle ka žutoj kući bile i mlade žene iz zemalja istočne Evrope, tako da je to još jedan razlog, još jedan pravac istrage i još jedan razlog da se mnoge zemlje koje su članice Parlamentarne skupštine Saveta Evrope zainteresuju dodatno za ceo ovaj proces, jer sigurno da u njihovim zemljama ima mnogo onih koje su nestale. Jesu vam česti poznati? Pa nisu oni se bavili zemljom, ali su, kad su rekli da su to iz zemalja bivše istočne Evrope, znači to je otprilike uhvaćen ceo taj potez. U ovom izveštaju stoji i ime jednog od transportovanih Srba, Zlatko Antić. Njegova supruga je izbegla iz Prizrena i danas živi u Kraljevu. Moj suprug Zlatko Antić nestao je 28. jula 1999. godine. Bio je u Telekomu, vraćao se s posla, otišao je u stan, tamo kod komšinice svratio do nje. Tu se zadržao 5 minuti, naišli su njih šestoro uniformisanih u stanu te komšinice, maskirani UČK. I onda su njega i komšinicu odveli u štab UČK na informativni razgovor. Komšinicu su pustili, a njega su zadržali. Ona je živ svedok. Mi smo to prijavili svim relevantnim institucijama dole na Kosovu, UNMIK-u, Međunarodnoj komisiji za nestala lica, KVOR-u. Kako se sve to desilo, njeno ime i prezime. Ona je njima sve ispričala kako se to desilo i na kraju, posle tog kidnapovanja mog supruga, ona je treći dan, tako je rekla, izbegla je sa porodicom u Englesku. I dalje se pitamo gde da palimo sveće, da li za žive nisu sa nama. Da li za mrtve tela nema. Mi samo čekamo, samo interesuje nas istina i ništa drugo osim istine. Želimo da saznamo njihovu istinu kako bismo ih mogli na dostojanstven način sahraniti. Smatra se da je žutu kuću otkrio američki novinar Michael Montgomery. O tim detaljima nije želeo da razgovara pred našim kamerama, a posavetovao nas je i da vodimo računa kako o slučaju izveštavamo. Znamo da je svojevremeno s njim pričao novinar Večernjih novosti Dragan Vujičić. Taj slučaj je priveden praktično odmah u julu 1999. godine, kada je on došao da radi u Ćuški, selo Ćuški u Metohiji, zločin nad muslimanima. I njemu je tada ti muslimani koje je on vodio i tako dalje u jednom razgovoru rekli: jeste, oni su nas ubijali, ali šta smo mi njima radili? Onda je izašla ta priča, pa njima su vađeni organi tamo i tamo, i čovjek je naravno, pošto radi se zaista o jednom čovjeku koji je profesionalni novinar, ratni reporter, i on je to uredno prijavio Haškom tribunalu. Mada ta stvar je ostala da se kiseli do 2004. godine. 2004. godine, znači 5 godina kasnije,
istražitelji Haškog tribunala odlaze zainteresovani, ali šta se događalo u žutoj kući. Istražitelji su u kući pronašli medicinski otpad, ali i krv o kojoj se još dugo pričalo. Ja sam onda otišao kod Boška Đukanovića, on je bio na čelu ovde kardiologije u okviru Vlada Dragiša Mišovića, s kojim sam ja imao jednu dobru komunikaciju, i pitao ga šta je ovo. I onda mi je ukazao na jednu kutiju, kaže ovde su medikamenti koji služe pred operaciju vađenja organa, odnosno transportacije srca, jetre, bubrega itd. itd. To opušta mišiće. I to je odmah bio jedan signal za mene da šta je tu urađeno. Vukčevićeva saznanja su i da su oko kuće sahranjeni ostaci zarobljenika. I kaže, rekao, ja bi išao u Tiranu da pokuša se njih autopitelji sa nekom inoramom, da postignemo tu saglasnost, da se izvrši ekshumacija tih. Ja ću da dam tih 12 lokacija. Mi dolazimo i meni kaže moj pratilac, isto tužilac, Bruno Vekerić, kaže, Boga mi neće od ovoga biti ništa. A ona je zatražila par dana da nam javi, do petka, to je bio ponedjeljak, da nam javi šta je odlučila. Zašto neće biti ništa? Sali Beriša je rekao da je bio tužilac Vukčević u pratnji, da nešto ispita i tako dalje. I onda je rekao, to može samo patološki um da izmisli. I onda, meni su novinari pitali kako to komentarišem, ja sam rekao, ja ne mogu da polemišem sa predsjednikom države. Ali mogu samo da ukažem na jednu činjenicu. Ja ga potpuno shvatam zbog čega mu je to teško palo. Zato što je jedna od ovih 12 lokacija na 5 km od njegove kuće. A to je tako bila. Prvi novinari iz Srbije koji su stigli do žute kuće bili su reporteri tadašnje televizije B92. Ko prođe prvo? Tako vam ne da nešto pa prvo još? Ne prvo, gjuši se mur. Na, ne, vjetur nuk ne dodat këto. Të gjithë një fjallë, qëfar gjithë prvo është që bëjmë? Ne i bëjmë këto dhe hedhim poshëri. Shuri, a mund të filmojmë 2 minuta këtë oma edhe shpin nga jashtë edhe ti? Kur filmojmë? A kam poshë? Po, për ne i ashtu për shemull, unë du me hithën gjyë gjatë ka ledur. Kjo është doma, hajde, futu. Ska që nga hiqë, hecë. Javnost je o slučaju detaljnije obaveštena tek kada je specijalni izvestilac Saveta Evrope Dick Marty pokrenuo istragu o zločinima o kojima je prva javno progovorila Carla Del Ponte. Njegov izveštaj iz 2010. godine rezultat je dvogodišnje istrage i osim podataka šta se desilo, donosi i optužbe na račun kosovskih političara da su učestvovali u organizovanom kriminalu, ali i međunarodne zajednice za koju kaže da događaje nije sprečila, niti ih je dodatno ispitala. To je ono na čemu moramo biti zahvalni Diku Martiju koji imao hrabrost i snage da jednostavno uđe u ovaj istragu svoju prvo, da proba da prikupi činjenice, dokaze koliko god je to bilo moguće i da ovu temu iznese kroz svoj izveštaj i pred Parlamentarnom skupštinom Saveta Evrope, da dođe, da se izbori, da dođemo do rezolucije. Nakon toga dolazi Vinjenson, vršio je, prikupio dokaze i on je saslušao kod nas jedno, ne znam koliko, preko 100 svedoka. Gospodin Williamson nije odgovorio na naš upit da bude deo ove priče. Iza njega ostao je izveštaj iz 2014. godine u kom potvrđuje navode Dika Martija i naglašava neophodnost da se formira specijalni sud koji bi se bavio ovim predmetima. Ja ne bih voleo i ne bih želeo da je možda moj brat dole završio. Ako je ubijen pištoljem, puškom, ta smrt je blagoslovena. Teško je stajati ovde pored ovog spomenika, a biti onako suzdržan, ne pustiti suzu, to je jako teško. Svi su kidnapovani u svojim kućama, na poslu, na njivi. Niko tu nije bio u borbi pa da je tu ubijen, kidnapovan, nego svi su iz svojih kuća. Njegov brat je nestao 12. oktobra 1999. godine. U to vreme
nemate ovde svoju vlast. Pa da kažem, nemate kome da se žalite, nemate kome da prijavite, nego morate da prijavite u to vreme svojim neprijateljima, a to je bio KFOR. I ja sam odmah, pošto smo ovde iznad sela, imali punkt nemačkog kontingenta KFOR-a, otišao gore, kao mi ćemo da vidimo, mi ćemo da tragamo, međutim od toga nije bilo ništa. Negovan Mavrić danas sarađuje sa porodicama nestalih. Predstavnik je resursnog centra i nastoji da pomogne svakome ko traži najmilije. Često se sastaje i sa prvim čovekom komisije za nestala lica u Prištini, ali Andin Hoti ovoga puta nije želeo kamere eksploziva. Pitanje okončanja slučaja iznova postavlja i Silvana Marinković, članica udruženja kidnapovanih i nestalih lica sa Kosova i ne prestaje da traži rešenje. Ja sam tražila od stranaca, od ambasadora, od svih stranaca koji su ovde bili da se radi istraživanje žute kuće. Međutim, oni kažu da oni čekaju dozvolu da Albanija da dozvolu da se to tamo istražuje. Naravno da Albanci, to je ni palo na pamet, jer to bi bio dokaz protiv njih, protiv cele nacije matere. Ovim zločinima danas se bavi specijalni sud za Kosovo sa sedištem u Hagu. Na kraju krajeva mi ne možemo da živimo, uslovno da kažem, sa žutom kućom, a ne zatvorenom pričom. Ona je u interesu i Prištine, znači, ja to često sa kosovskim Albancima pričam, kažem, vaš interes, vas koji niste učestvovali u ovome, da se skine ova hipoteka. Albanija ima interes da se ovo reši. Samo pitanje je kada će imati snage da ona kaže, jer ona je dozvolila da se na njenoj teritoriji ovo dešava. I to je ono za što je ona kriva.